Usput je bio još jedan pokušaj uvrede, ali u te laži o bundama i ne znam čemu sve, to više ne veruje niko, zato što naprosto ima, ja imam dovoljno godina, ima dovoljno dokumenata, ima dovoljno ljudi koji to znaju. Bundu video nisam u životu, ali ne, nije da se ja pravdam, nego je besmisleno, smislite nešto drugo. Smislite nešto malo više. Ono što je, rekao sam vam već malo pre, da je na tom aerodromu za koji vi kažete da vrlo uspešno posluje, ali mora da ima pomoć države, znači ko uspešno posluje, on plaća porez državi i ne treba mu pomoć države. To su pravila u koja će vas ubediti i potpredsednik jedan koji sedi tamo, koji ne vodi sednicu sad, koji se razume u to. Znači, ako je nešto neuspešno, onda mu treba pomoć države. Ako je uspešno, onda mu država ne treba, nego državi plaća porez. 1987. godine sam ja osnovao ugovornu organizaciju udruženog rada. To se tad tako zvalo. I radio do 1996. godine, kada sam ušao u politiku malo dublje nego što je to očigledno trebalo da učinim zbog sebe i zbog svoje porodice. Ali to je bila moja obaveza kao čoveka koji voli ovu zemlju i koji želi da da svoj doprinos da ona bude iole normalna država za život budućih generacija. Ne postoji ništa prljavo u mojoj karijeri. Onoliko para koliko sam ja oteo od države, toliko da živite vi zajedno, svi koji ste ovde. Onoliko bundi koje su prošle kroz moje ruke, toliko pameti, toliki je nivo inteligencije koji vi posedujete. I izmislite nešto novo. Nećemo, bilo je i veće gluposti. Da mi je 99. godine vojska dala 1,5 miliona evra da kupim municiju za tenkove. To je kretenizam najvišeg nivoa. Ali malo ima više smisla, malo je više duha nego bedna priča o bednim bundama.